narednog zadrugara. E, ovog pevača često možemo videti u društvu Darka Lazića. Traži devojku koja je barem polunormalna, tako kažem, a najslađe mu je Maja Marinković. Najveća podrška mu je porodica. Nećete verovati kada vam bude otkrio koliko ima braća i sestara. Kako kaže, voli samo skupe stvari, skupe provode i skupe ljude. Neponovljivi Boža Jones, gledamo njegov profil! E, ćao širokom auditorijumu, ja sam Boža Jones, imam 26 godina, dolazim iz Iriga i po zanimanju sam pevač. Zaradi slave i popularnosti spreman sam na sve. Znači, ako treba i goda odam, želja mi nekako i možda neku devojku tamo da upoznam, da imamo neku aferu i tako to. Da ima silikone, da je tamna, da je crna, da recimo da živi neki lud život, brz život. Iako ja čim se ofarbam u plavo, idem u solarium, obučeš kratke farmerke, ono, oni kažu ti si Boža gej. Da, gej sam, a vaše devojke neko drugi dizajn. Tako je. Pa nisam gej. Nemam ništa protiv prostitutki i starleta, zato što i one su našli, da kažem, svoj svet negde u tome. Pa bio bi spreman da prevarim ženu zato što ako bi tamo ušao i našao neku koja je lepša, možda i bolji čovjek, što da ne. Nisam pušač, ne pijem alkohol, ne kockam se, tako da mislim da ću se snaći tamo. Pa ako mi u zadruzi priđe neko ko je gej, gledat ću da ga iskuliram i daću mu do znanja da ja to nisam i da se okane mene. Brzo planem, ali nisam konfliktan. Ako neko krene da me udari, gledat ću da se odbrani. Volim da odgovaram. Svađa i rasprava su mi duševna hrana. Ovo ne volim ljude koji su prljavi, koji nemaju higijenu. Pa voleo bi da vidim Staniju, Kristijana. Pa verovatno bi se zamerio sa Tarom Simo, sa Lepim Ićom. Gledajte Zadrugu 6 ili odlazi Boža Jones. Očekujte na očekivanje.